veliki pozdrav svima koji prate Triangle i generalno regionalni MMA. Sa mnom preko Skype-a je momak koji će debitovati ovog vikenda na jednom od najjačih UFC eventova, UFC 259, Uroš Medić. Pozdrav Uroše, dobrodošao. Ćao Bože, hvala, bolje te našao, drago mi je da se opet čujemo ovde. Kakav si mi, ti jesi dobar? Takođe, meni je jako drago i uvek se s tobom lepo ispričam i naučim nešto novo i zanimljivo što bude korisno i za mene. Evo, dobro sam, hvala na pitanju. Znaš kako je ovde u Srbiji malo korona i te zajebancije, ali borimo se. Kažem opet, drago mi je da se čujemo. Non stop smo u kontaktu, ali ostavili smo ovaj intervju kada finiširaš i svoje pripreme, pa da malo Tako. više porazgovaramo o tome. Vidi, ne znamo odakle da krenem. Ajde da krenemo od samog početka. Kako su prošle pripreme? Eto, prvo pitanje. Odlično, evo, zaista ja sam zadovoljen, bilo je ono, kad god je tako dugačak kamp, uvek ima ono gore dole, bilo je dobrih dana, bilo je loših dana, bilo je povreda, prošle su sve na mestu, kilaža je bila visoka pa je opala, bilo je malo stresa oko svega, ali razumeš, to je sastavni deo svakog kampa i zaista ono, sam uzbuđen i srećan da evo, približava se, ja u utorak letim u Las Vegas, to je za 2 dana, danas i sutra i utorak ujutru letimo doktor i ja i tamo će me dočekati još par trenera i ovaj, odlično zaista, ono, ne znam da li je moglo bolje, zadovoljan sam i uvek naravno može bolje, ali ja sam zaista zadovoljan. To je lepo čuti. Stacionirao si se u Kings MMA-u u Kaliforniji, to je kao što znamo jedan od najvećih MMA klubova, odakle dolaze mnogi šampioni. Ono što smo primetili, nekako si najviše blizak sa Marvinom Vettorijem. Kako je prošao kamp, kako si zadovoljen sa Kings MMA-om, neko tvoje, da kažemo, iskustvo? Pa da, sa Marvinom ono često provodim dosta vremena i na treningu i van treninga. Sad smo što radili na mom protivniku, tako i radimo na njegovom protivniku koji se bliži u aprilu, Darren Till. Ja sam ono, tipa malo viši od Marvina, isto levoruk kontraš kao Darren Till, pa smo ono Tako je. kombinovali, razumeš, i tako pričali i stalno radimo na tome. Generalno u Kingsu je jako lepo, ono, ekipa je dobra, ima dosta dobrih boraca, kao što ono, ljudi koji prate znaju, tu je Benny Dariush, tu je Marvin, tu je Giga Chikadze, tu je Werdum, ne mogu da se setim, znači imam jedno 5 Bellator boraca minimum, ima dosta momaka koji su u LFA-u, koji su trenirali u nekim drugim džimovima, pa su sad svi nekako skupili tu. Velikom većinom sve su Brazilci, mnogo dobro jiu-jitsu rade, šta bi još spomenuo, ima par dobrih rvača, tu i ovaj Michael što je Benny spomenuo na njegovom poslednjem onom post-fight press konferencu, mislim da si možda video, da je spomenuo Jesam. da ima nekog lika koji je ono spreman za UFC, ali i ranije je bilo priča o njemu da se ide u UFC, ali UFC je odbio zato što kažu da je on kao prestar ili kao da nije dovoljno mlad, on ima tipa 35-36 godina, ono. Ali jako je dobar, olimpijski rvač iz sa Kube, kao i Joel Kao Romero. Romero. Da, i oni su drugari isto. Mislim da se znaju ono baš dobro. Tipa telefonski pozivi i druženja i to. Tako da i on bude tamo strenira s nama i uvek nam tako pokazuje nešto. Velika ekipa, onako, i skuplja se i raste i taj Kings non stop i postaje popularniji koliko, mislim, već je veoma popularan. Master Cordero je, ono, Tysonov trener trenutno, to je, ono, svuda po medijima i zaista dosta ljudi dođe i da poseti zato što je i na lepom mestu tu u Kaliforniji, blizu je plaže, narod, ono, obilazi, dođu, posete, treniraju malo pa odu. Bio je sad, ja mislim, ovaj, do 77 kg se bori, trebao je da se bori sa kaubojem, ali je Randy Brown, ja mislim da je to Aha. njegovo ime. Trebao je da se bori sa kaubojem, ali korona ga je zaustavila i on je bio tipa nedelju 2 dana. Neiman Gracie je tu, on je Bellatorov jedan od ono velikih prospekata i jedan od najboljih reprezentativaca te Gracie familije.
i s njim provodim dosta vremena, isto trenirajući, idemo zajedno u različite Gracie ove institute i treniramo i tako da ono, zaista je jako lepa atmosfera i stvarno sam srećan da se nalazim ovde i Kalifornija ono je ko film, razumeš, i meni je uvek nekako bila želja da budem malo deo toga, sad to je izraslo u nešto veliko i meni je jako drago zbog toga. Dušku sam isto spomenuo i Topiću takođe i Bojanu našem Veličkoviću ako su i Aleksandru isto ako su u kraju, razumeš, obavezno da mi se jave, da dođu da posete. Master Cordero sigurno bi ih dobro onako prihvatio i da malo treniramo zajedno, se družimo, pošto ono, trening na stranu i sve to, ipak je lepo videti, ovo je stvarno je divno, Napolje je svaki dan ono, sunčano, ne znam da li je pala kiša jednom, ovde sam već mesecima, a zima je. Svaka čast, evo, kod nas je totalno drugačije i mnogo je psihički lakše raditi u takvim uslovima, kada onako pozitivnija je atmosfera, sigurno. Jeste, jeste, naravno, ono, to mnogo znači, razumeš, da imaš taj neki osjećaj pripadnosti, da pripadaš delu te neke ekipe, razumeš, i generalno kako je vreme i kako se ljudi ophode i ponašaju, na mene to dosta utiče i da mogu da izađem kad god želim da odem na bazen, da plivam ili da idem da vozim bicikli, to mi je bitno i kad sam razmišljao gde ću da idem, bilo je, čak sam ja pričao sa Bojanom Veličkovićem, ima me pozvao da idem u Denver i ja on rekao ne mogu sa Aljaske, sa planine da idem opet u planine u zimu, razumeš, stvarno mi se nije ono, nije da nisam hteo, ali ako već mogu da biram, imam priliku, razumeš, otišao sam u Miami i video sam tamo mog menadžera, malo sam bio trenirao i onda sam se vratio vam u Kings, zato što mi ipak nekako mi je onako selo, prijelo mi je. I vidim da ste lepo prihvacili momci, evo često i Darius, Vetori, Gastelum, Giga Čitkadze, često okače neki stovi sa tobom, tu je stalo neka zajebancija, vidimo. Koliko si napredovao od kad si došao u Kings? I gde si najviše napredovao, da si ti primetio? Pa vidi, generalno, ono, promenili smo malo stil, imam novog boks trenera s kojim sam radio, to je Marvinov trener, ja ne znam ako si ti gledao poslednji meč Marvin kad je radio sa Hermansensom i si video njegov boks, bio je jednostavno ono, novi level i to je, taj boks trener je došao sa Marvinom u neku priču posle Adesanje, znači Marvin nije isti borac kao što je bio i tako sam i ja upoznao tog momka i mi već radimo od tada, tako da onako, mislim da generalno ceo taj game moj je novi neki level što se tiče strikinga, grapplinga i rvanja, radili smo na svemu. Zaista sam uzbuđen da ono stanem nazad u oktagon i da ono pokažem šta, valjda će biti prilike da se tu pokažem malo više pre nego što ga završim. Tako je. Ono što bi ja nekim analizama kojima sam analizirao, to će biti na YouTube-u, kao najveća tvoja prednost, to je tvoje fizikalije, tvoja glava, imaš onako baš veru veliku u sebe i taj raspon ruku, znači ti kad pogledam Vetorija koji je 8-4 pove tebe, vi ste bukvalno isti. Da, u principu ja se u to, znači prvo što si to spomenuo, glava i sam svest svoje, ja se u to uzdam, a drugo, ono, već dugo vremena treniram i time se bavim, mislim da će to sve doći onako na svoje vremenom, razumeš, i datom prilikom, kao što sad dolazi u sledeći vikend, tako da nemam zaista sumnje nikakve, ono, uvek je, razumeš, moraš biti obazriv, ne možeš da podcenjuješ protivnika, ali jednostavno ja smatram da sam spreman za izazov ovaj i sledeće izazove koji dolaze, ja ću se opet spremiti, tako da ono, nemam problema nikakvih. Kao što smo rekli, ovog vikenda nastupaš na UFC u 259 koji predvode Izrael Adesanja i Jan Blahović. Pored toga, jako velika stvar za ljude u Srbiji na Balkanu, to je što ćete i ti, Aleksandar Rakić, zajedno nastupiti na tom eventu. Koliko ti prvo znači ta velika pozornica i s druge strane, eto, tvoj UFC debi, imaš da kažemo našeg momka koji bi možda s nekim savjetima mogao da ti pomogne. Kako ne, da.
vidi, veliki event i velika prilika za mene i za njega, i on je tu u vrhu karda tog. Zaista mi je drago da smo obojica na istom kardu i da smo planirali, ja ne znam da li smo mogli bolje da to sastavimo i isplaniramo samim tim, zato što u njegovoj diviziji se bore za pojas i on je odmah tu ispod njih i zna da je on sledeći otprilike koji će da udara na taj pojas. Tako da meni je zaista drago zbog toga i ja ću biti tu deo toga. Iskreno se nadam da će sve da prođe odlično pa da slavimo i ne znam kakvi su njegovi planovi posle, ali ja imam male planove, sam isplanirao, neko društvo dolazi, tako da ono, ja ću ga pozvati naravno ako bude u prilici, pa da se malo družimo kad osiguramo te pobede. Slažem se. Još jedno pitanje, u tvom klubu Kings MMA je vezao nekoliko pobeda, pobedio je Darius, pobedio je Giga, pobedio je Martin, sada je red na tebe, da li ti to pravi pritisak ili te dodatno motiviše da izađeš u oktagon i da, što kaže, pokidaš? Nisam iskreno razmišljao previše o tome, ono, ja idem da odradim svoj posao, za to sam se spremao, nema tu ono dileme. A to sad da si spomenuo da je par pobeda zaređao, to je tačno, ali vidiš, ja to nisam onako ni registrovao. Meni je ono, ovo sve sad normalno, ja sam se spremio da odradim šta treba da odradim, nema tu ono, isto kao kad ideš na ispit u školu, jesi učio, šta ima da brineš, razumeš? Naravno da može se desiti, profesor postavi pitanje na koje, razumeš, ono, niko nije očekivao, ali vidi. Jasno. Razumeš, ne obraćam pažnju na to, ja sam odradio moj deo posla, spreman sam i idem da odradim moj ispit, razumeš? Svaka čast. Hteo sam te pitam isto jednu stvar, nedavno na društvenim mrežama pojavila se slika tebe i možda jedne od najvećih legenda borilačkog sporta ikada, Majka Tajsona. Ajde, neko tvoje iskustvo, jebote, sedeo si sa Tajsonom, ono, nije mala stvar. Nije nikako mala stvar, sedeli smo i to, ceo dan smo mi bili tamo. Marvin je zaslužan za to druženje naše, on me je pozvao, bili smo kod tog nekog Tajsonovog menadžera i tog biznis partnera, Marvin poznaje njih od ranije. I također naš trener Master Cordero poznaje cijelu tu ekipu. I ja sam igrom slučaja, ja završio trening i Marvin me zove i kaže, ajde idemo da gledamo borbe. Rekao, gde ćemo da gledamo borbe? Kaže, idemo vamo do Tysona i bit će tamo ljudi. Pa ja rekao, pa daj čak da se stuširam, kako ne mogu ovo da propustim, razumeš? I ja ovdje se spremio i mi pun gasa idemo taj, možda sat vremena od nas je bilo. I mi tamo došli, ja ono, ne znam šta da kažem, čovjek mi pruži ruku, kao Mike, ja rekao, Uroš, ono, on gleda mene, ne znam šta da kažem, to je prvi 5-10 minuta, meni je to sve bilo nerealno, upoznajem se s ljudima, ono, bili su tu neki glumci, neke devojke, stariji, mlađi, ono, stvarno mi je kao u filmu nekom, ja ulazim, ljudi, to kuća je ogromna, ljudi ulaze, izlaze, donose pice, jave se, deste, pa izađe, duvaju travu, Mike mi nudi joint, ja rekao, ne mogu, borim se za razumeš, za 3-4 nedelje, ja se borim, ono, mi gledamo Holloway i Katar, mislim da su tada. Jeste. I ono, oni se peglaju najstrašnije, svi gledaju show program. Pričao sam malo sa njim, pričali smo i Marvin i ja, jednu stvar sam zapamtio što je bio spomenuo, nešto smo spominjali oko Marvina, kad bude šampion Marvin, pošto mi, razumeš, ciljemo na to i kao tim i on tako se ponaša i tako se osjeća i ja verujem isto njega da postaće šampion u, razumeš, narednih, ne znam, godinu dana ili... Sigurno ima kvalitet za tako nešto. Da, do kraja godine ili početkom sljedeće godine, nebitno. I Mike u jednom momentu, on pričuje sa nama o tome i kaže on, you have to be the champion before you're the champion. Kao Marvin je kao, when I'm a champion. I on kao, you have to be the champion before you're the champion. I to meni onako ostalo u pamćenju, zato što taj mindset koji on ima, razumeš, da budeš šampion pre nego što si šampion, ti već treba da se tako ophodiš i ponašaš i zaista zanimljivo. Jasno, nemaju svi to u glavi. Nemaju, da, nemaju I nije ni lako, razumeš, i dosta boraca je to govorilo i dosta i dan danas govori, neki čak i onaj fazon koriste fake it till you make it,
Znaš, i za neke radi, za neke ne radi. Jasno. Razumeš, treba naći neki balans i sredinu, ali zaista divno iskustvo i rekli su da će gledati ove borbe sad. Oni se stalno skupe i gledaju, da li će oni se sećati, obraćati pažnju, verovatno. A, ne znam, ako bude neki dobar prekid, obratit će sigurno pažnju. Hoće, da. Morat ćemo da rešimo, razumeš, da im ostane u sećanju, pa za sledeći put kad se budemo družili da imamo o čemu da pričamo odmah. Tako je i ono na Contenderu si rešio stvarno rutinski, em dobar meč, em zanimljiv show, nije to bilo nikakvo seljačko, da kažemo, prozivanje, to je bilo onako, što kažemo, šmekirski je sve ispalo, Dana White je zapamtio, eto i prilika da te Dana White vidi posle dužeg vremena. Tako? Hvala Bogu, pa da. Da li si imao kontakt sa Danom od tada? Da li si nisam, to moj menadžer, on kontaktira sa njima, ja zaista ono nemam ni potrebe, zašto bih, razumeš šta ja. Generalno ti matchmakeri i ljudi u visoke pozicije uglavnom ne kontaktiraju s fighterima dok nisi na nekom visokom nivou tipa Conor ili Max ili razumeš je. Jasno. Kad si šampion onda je drugačija mala priča, a do tada to sve menadžer obavlja, da ne bi bilo tih nekih, razumeš, kao koga više gotivimo, ko će da bude favorit i ja mislim da je okej. Okay. Ja sam strogo poslovno, što se kaže. Šta znaš o svom protivniku? Poslednji put kad smo se čuli, bilo je treba da radite, još se nije znao datum, rekao si da si ga jednom prilikom u Apexu ili Performance institutu upoznao, da ste se rukovali. Mm-hmm. Šta znaš eto o njemu? Upoznali smo se, pričali smo više navrata čak. Svaki put kad se vidimo, ej, desi kako je, ide si, kako je rame, ovo ono, imaju neku povredu, pa su ga tamo sanirali. Znam da je ono, all around fighter, sve radi, razumeš, pretežno striker, baca puno kickova, volume, ne izgleda kao da ima neku ono power, da ne izgleda kao da je neki udarač veliki, ali ono radi puno. Tako da imamo neki game plan koji smo razmišljali i pravili, a ja iskreno mislim da će to biti rešeno u prvoj rundi, možda eventualno drugoj. Tako ciljam, a neću srljati, ali opet dočekat ću ga snagom, zato što on sad se diže sa 45 na 55, ja ću imati malo tu na kilaži. Mislim da ima malo duže ruke od mene, ali nije mi delovao previše spretno s tim rukama, tako da ćemo vidjeti. Ko će biti sa tobom u uglu na ovom meču, ko će ti biti podrška? U uglu će biti dva trenera, moja saljarska, jedan striking, jedan jiu-jitsu trener i bit će doktor tu sa mnom, Mateo. On će biti tu za weight cut i taj refresh phase kad jedemo i spremamo se za borbu, tako da ono, treba je da bude master cordero, ali i moje druge planove jednostavno nije mogao da se sklopi i neće uspjeti stigne, ali nebitno, ono za sledeće. Tako, bit će prilike, tako je. A, da. I da smo živi, zdravi. I Marvinu, i Beniju, i stalno on ima nešto se događa, pa ne uspe, razumeš. Tako da, ono, to se dešava. Slažem se, kako se zove. Da malo porazgovaramo o mečevima. Rakić Santos, to je meč koji svi s nestrpljenjem očekujemo. Rakić potencijalnom pobedom možda je na meč, a možda mu je sledeća borba za titulu. Šta misliš eto o meču njega i Tiago Santosa? Tiago Santos isto dobar borac, nezgodan borac, oni Rakić se znaju dobro, zajedno su trenirali u ATT-u. Ja lično bih dao prednost Rakiću, jer mislim nekako mi deluje kompletnije u svakom segmentu borbe od Santosa. Šta ti misliš o tome? Ja se iskreno nadam, mislim isto da Rakić je kompletniji borac i da ima, Rakić ima to što zna da on dolazi po pojas, razumeš. Tiago Santos sad on, razumeš, čak i nešto da izvuče iz nekog keca iz rukava, neće oni njega da, razumeš, nemaju osnova da ga guraju dalje, da ide za pojas. Naravno, imao bi on neke tu borbe, ali što se tiče Rakića, on je zaista blizu tog pojasa i on to zna, a i UFC to zna, tako da ja mislim da on ima tu taj edge, što bi rekao, razumeš, da prevagne što se tiče sudijskih odluka, njegovih mentalnih, razumeš, odluka, a što se tiče njegovog skila i snage, ja u to ne sumnjam, on trenira, to se vidi, razumeš, i momak je spreman i kompletan, tako da mislim da generalno ako bi se kladio bi se na njega.
Eto, zanimljivo. Jan Blahović, Izrael Adesanja, kome bi dao tu prednost? Izrael se penio kategoriju iznad, dočekaće ga Jan Blahović. Takođe nezgodan borac koga su mnogo puta otpisivali, ali eto, vraćao se posle poraza i dokazao je da je zasluženo šampion trenutno. Tačno, tačno tako. A vidi, ne znam. To je, ja mislim da će Izrael to da izvuče na poene. A sad, da li, razumeš, opet sreća tu igra veliku ulogu, on se, razumeš, ide gore u kilaži da bi pucao na taj drugi pojas. Može svašta da se desi. Jan definitivno ima snagu i izdržljivost i iskustvo, ali takođe ima i Izrael, ono, pokazao se, razumeš, da je prošao i sito i rešeto i borio se protiv mnogo dobrih boraca da bi došao tu gde je, tako da, ono, ja mislim da bi Izrael mogao da izvuče tu taj njegov game plan koji on uglavnom ide poen, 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 skloni se, poen, poen, razumeš, i onda ako već povrediti nogu ili nešto, on uspe da završi tu borbu, razumeš. Tako da mislim da će on izvući pobedu tu. Samim tim UFC će imati novu zvezdu sa dva pojasa. Vidjet ćemo, interesantno je, ne znam šta, razumeš, šta se tu kuva i šta se sprema iza zavesa, ali dešava se svašta i taj John Jones sedi u tišini kao pomerio se u heavyweight, a sad razumeš, možda se vrati po taj pojas i pogotovo ako uzme Adesanja pojas, to bi bio zanimljiv meč i meč koji bi doneo veliki prihod. On je otišao u tešku zato što ne plaćuje ga dovoljno mečevi u poluteškoj. Da, tačno tako. Pa da, i on, ono, verovatno gleda ove druge koliko su plaćeni, kao što su Conor i Habib, razumeš, i nije srećan zbog toga, ali opet ja sam to komentarisao sa drugarima, ono, ne možeš da se ponašaš kao što se on ponaša nesportski van kaveza i onda da očekuješ da ti neko plati desetine miliona dolara, razumeš, to ne ide jedno s drugim. Ali dobro, svako svoje, razumeš, biznis vodi kako zna i ume najbolje. Tako. Tako da vidjet ćemo, interesantno je sve što se zakuvava u su, ono, tih par divizija je zaista interesantno. Marvin je u trku po pojas, Darren Till, ja ne znam koji je njegov plan, ali on je zvezda definitivno, razumeš. Jeste. I on će uvek biti u UFC-u, uvek ponudi zanimljiv meč. Pobedio ili izgubio, on se pošiba, bude to zanimljivo. Svakom može tačno napraviti problem, a s druge strane može izgubiti od svakoga, nepredvidiv je. Tačno tako. I evo imamo i Whittakera sa Bohaćinjom. Tako je. I to će biti interesantno. Ja tu sigurno idem na Whittakerovu stranu. On je za mene jedan od najboljih... jedan od najboljih u toj diviziji. Ne volim pretežno njegove borbe zato što često povredi jako protivnike sa tim njegovim sidekickovima u koleno i to, ono, ljudi ne mogu da se bore po godinu i više dana zbog Whittakera. Polomi ruku, kenoniru, razumeš, zaista je ono čvrst jako i gde god udari slomi. Da. Tako da zbog toga, ono, imam maksimalno poštovanje prema njemu, ali opet i ne volim, znam, razumeš, i znam da jednostavno ideš na borbu s njim, znaš da godinu dana posle toga možda se nećeš boriti zbog povreda, jer ono zaista je opasan borac jako. Ali eto, nema neku preveliku želju da napada taj pojas od kad je izgubio, da Adesanja izgleda da je video da nije u mogućnosti trenutno da napadne ili da oduzme taj pojas, a opet po meni je to bilo malo sumnjivo kad je on izjavio da baš neće da trči niti da žuri da uzme taj pojas, možda da sačeka da Adesanja ode ili prođe, a razumeš, meni je to nekako probudilo neku sumnju da možda on nešto zna što mi ne znamo, da li se koristi neke substance, da li, razumeš, tako je. Ja sam razmišljao o svemu tom i pričao sam. Ljudi obično hoće da se ubiju za pojas, ono, samo pojas, on je jedini lik koji, ok, izgubio sam, da, doći će pojas, ono, ne tačno, traži revaš, ne traži ništa. Tačno tako, ali znaš kako, on je već dugo bio u igri, dugo je nosio taj pojas i ja verujem da kad imaš taj pojas, razumeš, ti ne možeš da spavaš mirno jer tebi je meta na leđima non stop i svi te zovu i svi bi da ti uzmu pojas, razumeš, i ovi što ga zaslužuju, a pogotovo ovi što ga ne zaslužuju, oni hoće pojas, gde si ti, razumeš, tako da, ono, interesantno je zaista
era, ova MMA era je stvarno je, ja znam da se to se brzo sve okreće, dolaze novi, odlaze stari i svi zaborave, nikog ono nije briga, razumeš, ali stvarno je interesantno što se događa. Ono, ja i... se ne sećam da je bilo nekad ovako zanimljivo, uz poštovanje prema Prideu i prema ne znam, početku UFC, nikad nije bilo ovako zanimljivo. Mislim, to nije samo moje mišljenje, nego mišljenje publike koja je pratila u generalno, da, Prideu. I brojevi to pokazuju, razumeš, tako je. Da nas nikad veće. Tako je. A tek će skočiti. Još jedan meč za titulu koji bi volio da prokomentarišemo, to je Petar Jan, Aljamain Sterling, dva top borca bantam kategorije, atraktivna, zanimljiva, eto, dugo su onako ispominjao se taj meč, sada konačno su upareni za pojas, kome bi tu dao prednost? A, interesantna borba zaista. I taj i Aljamain je vijao taj pojas već dugo i ali Petar Jan mi nekako, ne znam, ne znam, to je baš interesantna borba i može svašta da se desi. Ako moram da biram, ostaću sa Petar Janom. Ali eto, opet, zaista ono, to mi je wild guess. Čisto eto, da nešto kažem, zaista nisam siguran jer ono, mnogo dobar matchup, jak matchup, kompletni borci, Aljamain, mnogo dobar ground game, jako rvanje, solidan striking, Petar Jan, solidan striking, razumeš. Biće interesantno zaista vidjeti da li, razumeš, to su ono, šta se desi, desi, znaš. Slažem se. Još jedno pitanje za kraj, ne znam da li si ti svestan činjenice koliko je javnost ovdje, slobodno možemo da kažemo, poludila za ovim UFC-om 259, znači samo se danima o tome priča. Da li ti stiže poruka iz Srbije, da li dobijaš poruke? Dobijem često i hoću da se zahvalim svima, svi mi šalju poruke, podrške. Ja nisam, zaista do sad nisam, možda mi je bila jedna, dve poruke da sam dobio generalno od kad sam se borio na Contender seriji, da, ono, da su bile neprijatne. Pročitam većinu, ono, ne razumeš, trudim se da odgovorim gde mogu, ali dosta poruka podrške stiže. Sad kako se bliži meč, ja to manje čitam i manje odgovaram, jer ono, oduzima mi energiju i fokus i... Pa da, i, ono, i taj da buljim u telefon, razumeš, i kad god uđem na Instagram ili negde, sve što mi izbacuje neka hrana, a ja ono, razumeš, skidam kilažu, sklonim se od svega živog, samo da olakšam to malo sebi, čitam knjigu, igram igrice, razumeš, ispričam se s društvom, sa familijom i to mi je otprilike to s burazerom, sa sestrom od strica, sa bratom od strica i tako, ono, s njima sam ono, najbližem kontaktu. To je to otprilike, ono, zaista lepe poruke dobijam i svi su uglavnom podrška iz Srbije, podrška iz Banja Luke, podrška iz Zagreba, podrška iz Crne Gore, stalno ono, šalju sa svih strana i zovu me često intervju da radim vamo intervju tamo, ne mogu zaista toliko intervjua, razumiješ, ja s tobom odradim ti, ja radim ovaj intervju još od Dana White Contender Seriesa, ponekad kad mi pošalju tako pitanje u poruci, ja odgovorim, razumiješ, ili voice message, ali i to mi je ono, mislim, meni tata kaže, ajde, svi nekako, razumiješ, to ti je deo posla, odradiš te intervju vamo tamo, ne mogu, razumiješ, to mi je... Oduzme i to energije, crpi vremena i... Pogotovo ova relacija, to sad mi dok se kombinujemo, ono, Srbija, Kalifornija, vremenska zona, nije ni to lako. Pa da, a i bit će vremena, razumeš što se radi, gde sad baš, sad bi, razumeš, i svi me kontaktiraju sad, evo, fight week, aj sad intervju, pa ne, razumeš, sad je baš, i za tebi sam rekao, ajde da ostavimo za fight week baš zbog toga, zato što tako sad je. Se približava, razumeš, ali da, razumeš, sad svima redom, ja bi mogao po cijel dan samo da odgovaram na pitanja, i uglavnom su to slična pitanja, kako je bilo s Mike Tysonom, kako je bilo u kampu, razumeš, i ne, to je, razumeš, novinarstvo, ja to potpuno razumem i nemam ništa protiv toga, samo što, no, niti sam ja sad neka tolika zvezda da se ja non stop, razumeš, krećem po medijima da odgovaram, ali eto, daj Bože, sve prođe kako treba, eto, mene u Srbiji, pa će da se rade ono intervju i bit će vremena za svega i svačega. Tako je, hvala tebi, Uroše, što me stalno ispoštuješ, i ono što sam mogao da primetim, dosta ljudi mi piše i ljudi vole da te slušaju. Imaš zanimljivu priču i lepo onako pričaš, tako da ljudi baš vidim da im je onako gušt slušati te.
Hvala tebi najlepše, meni je uvek drago kad se mi ispričamo ovako, uvek bude dobrih pitanja i uvek se dotaknemo raznih tema. Pozdrav za sve, naravno, idemo po pobede i Rakić i ja, pa ćemo da slavimo posle i da pričamo i da se družimo. Tako je, hvala ti puno Uvoš još jednom na ovom intervju, želimo ti puno sreće u subotu, ne sumnjam u pobedu ni tvoju ni Acinu i eto u nedelju ujutro već da okačimo slike na Instagram sa vašim podignutim rukama. Hvala najlepše, puno pozdrava. Hvala puno svima na pažnji, zapratite Uvoša Medića na Instagramu, zapratite naš YouTube kanal i naš Instagram profil i zapratite Octagon Bet kladionicu gde se možete kladiti upravo na ovaj event po najboljim uslovima. Mi se vidimo jako brzo sa novim gostima, a Uvoš u Aci još jednom želimo puno sreće. Sportski pozdrav!